Na današnjoj debati, na kojoj je tema bila tolerancija u ljubavnim odnosima, došlo je do žestoke svađe između Majon Jovanović i Nenada Aleksićaša. Naš problem u odnosu je njen bivši momak. Treba da priča da je ne zanima, pričao Ješa. Ja mogu da pričam da me ne zanima, a da ckavam da se pomirimo. Ti sve vreme pričaš o njemu, ja nisam nijedne sekunde, rekla je mi ona. Ti si dovela do ovde svadbe. Ja sam ušao čist u ovaj odnos, nemam emocije ni prema kome. Moje suštine je da me batali bivšeg odnosa i mi smo super, nastavio je on, sve sam ja, uvela Stanislava, psovala ga, sama se smuvala sa sobom, dodala je mi ona, dovela je do toga da ja idem na momačko veče njenog bivšeg momka. Poverenje može da se vrati tako što ću da pustim da ode u hotel, pričao je reper, ajde. Meni bi svanulo, poručila bi Jovanovićeva. Šta ćeš ako dođe igra istine za njih dvoje u hotelu? Pitao je Marko, to je prag tolerancije, završili smo, odgovorio je Ša, eto, šta on priča. Morala bih da odgovaram na pitanja, a meni se to ne sviđa. Ako sam tamo, da li moram? Dodala je mi ona, vidiš da bi odgovorila, rekao je Marko. Meni nema logike da ustanem i kažem da sam rekla i da nemam šta da kažem, ako sam nešto rekla ja to mogu i da ponovim. Ja to ne radim jer volim, nego jer sam već rekla i samo ponovim, pričala je mi ona.